Pozdrav drugari, evo danas nema kuvanja. Danas ćemo se malo ovako potruditi da vam prenesem nešto putem riječi bez recepata. Znači nešto ćemo da podijelimo onako što znate da ja volim s vama da podijelim. To kad meni dođe inspiracija, onda ja to nešto tako napišem. E sad ovo je već odavno napisano, mogu čak i da kažem kad je ovo izašlo iz mene. Pošto mi to stoji u mom noticnu kad sam ja to uradila i koliko je sati tačno bilo. To je bilo 6. januara 2020. godine u 15 sati i 17 minuta. Eto, to je vjerovatno neko od vas, mojih drugara sa kanala, tako vas ja fino i zovem, zato što ste vi svi moji drugari, zato što pogledate ono što ja dijelim s vama, ja pročitam šta vi to napišete meni, onda mi to tako bude onako lijepo i poslušajte šta vi izvlačite sve iz mene. Evo, pogledajte sad ovo, u stvari poslušajte. Stavila sam to na tablet, tako mi je lakše da pročitam. Pošto tog puno dođe u moju glavu i onda ja to moram brzinski da napišem. Ipak ja nisam neki profi, ja sam u svemu amater, ali uživam u tome u čemu što radim. Znači i u kuvanju i ovom pisanju. Evo ovako. Lijep je osjećaj taj kad ti neko kaže da si mu bio koristan. Zadovoljstvo moje nema kraja. To mi onda daje još više volje i onog elana. Da vam prenosim neka iskustva moja, da vam dam ideje i pričice svoje, zadovoljstvo mi je još veće kada vidim iskusne i starije dame, koje me savjetuju i pohvale daju. Zahvaljujem svima vama za svaku riječ koja je vaša ruka otkucala. Dali ste mi pažnju svoju, a ja vama uzvrat još dajem i ljubav, mir, vjeru i razumijevanje i slogu. Hvala vam, dragi moji, hvala. Tu smo i dalje da se družimo, da kuvamo, pričamo kako je to nekad bilo, kako i sad može sve da bude fino, samo da se poštujemo, volimo i samo jedni drugima dobro da želimo. Hvala vam, volim vas sviju, volim cijeli svijet, to već znate. To je kod mene tako i svi smo mi drugari, braća, sestre, sve nas je stvorio jedan Bog. Zato nemojmo da se ne volimo, nego budimo svi kao jedan, jer život je lijep i samo na ovoj planeti je jedan. I tako vas molim da nešto izvučete iz ovoga, a nadam se da ćete nešto naći, onako kako da kažem, vjerovatno ćete shvatiti šta s ovim hoću da vam kažem, da stvarno život je samo jedan i stvarno bi bilo bez veze i glupo da loše jedni drugima želimo, da jedni drugima loše činimo. Nemojmo to raditi, duplo više će nam se vratiti ako su nam misli, ako nam je duša čista, ako živimo mirno i dajemo i pružimo drugima i ljubav i mir i vjeru i razumijevanje i onda ćemo stvarno biti jedni onako jaki ljudi, jedan jak tim. Volim vas vaša Bojana. Nezgodno mi je kad kažem volim vas vaša Bojana. Volim vas ja Bojana, ja vas volim. I mnogo vam hvala, stvarno me činite srećnom i prezadovoljna sam koliko drugara na kanalu imam. Za mene je to velika cifra. I kad sam imala 1000, kako to se tamo zove, pratilaca, malo je smiješno kad kažem pratilaca, vi ste moji drugari, zato vas ja i pozdravljam svaki put, pozdrav drugari. Da, vi ste svi moji drugari, braća, sestre, svi smo mi jedni pod ovim nebom. I šta da kažem još, zar je potrebno bilo šta da kažem, sve dok s vama ovo pričam, ja se tako par puta ježim, imam osjećaj da mi se čak i kosa na glavi diže. Zato što stvarno želim svima da dam ljubav. Naravno, imamo dana kad smo ponekad i tužni, kad nam nije do nečeg tako, ali pokušajmo da kontrolišemo svoje misli i da uvijek nekako usmjerimo na nešto lijepo i na nešto dobro. Naravno, to uvijek možemo ako smo okruženi dobrim ljudima, kao što sam ja okružena sa vama, sa mojom porodicom, pa kud onda ima nešto ljepše od toga. Još nešto, neki me pitaju kako ja reagujem na te neke, da kažemo, loše komentare. Za mene ne postoje loši komentari, vjerovali vi to ili ne, ja sam se naježila. Za mene ne postoje. Za mene su i ti ljudi, ja im se tako fino, slatko obradujem, pa čak njihove komentare posjetim im malo više pažnje. Ne želim da odgovaram na takve komentare, jednostavno, eto gdje sam ja otišla s ovom mojom pričom, otišla sam na komentare, to je otišla sam na vas. Vi ste moji drugari i oni koji mi napišu da sam i ovakva i onakva i
ja im ništa to ne zamjerim. Vjerujte mi, ništa im ne zamjerim, zato što oni se pronalaze u tome i uče i naučit će nešto iz toga. Vjerujte mi da će da nauče da je ljubav uspjeh svega. I vjera je, znači to, nekako ne mogu te stvari da odvajam jedne od drugih. Za mene je to sve zajedno, i ljubav, i mir, i vjera, i razumijevanje. A to je sve tu u jednom paketu da bi bili srećni i zadovoljni. Naravno, tu je i zdravlje pod broj 1. Ali ako imamo fine i čiste misli, jedni drugima želimo, mi smo onda zdravi. Prvo smo tu zdravi, a odavde sve kreće, vjerujte mi. Eto, nadam se da će ovo da bude jedan onako malo interesantan video, bez varjače, bez keceljice ili ostalih tih šerpica i toga svega. Ali nadam se da će i ovo da vam prija, a ja volim da se družim s vama. Ne znam da li će vama ovo da se dopadne. Pa eto, očekujem koji svaki put da mi nešto napišete, a ako ne napišete, nema veze. Ne morate vi sve da podijelite sa mnom, ali ja eto trudim se dosta toga da podijelim s vama i ove moje riječi. I sigurna sam da će biti tu razno raznih komentara, ali ja u svakom uživam. I onom pozitivnom i onom kao negativnom. To je za mene sve pozitivno. Eto, tu smo da se družimo, da dajemo jedni drugima, kao što sam rekla, ljubav, mir, vjeru, razumijevanje, recepte. I da ne davim, ko što ja volim da neke davim. Dosta jednom me tako nasmijela, odmah se nasmijem kad mi kaže: jadan tvoj muž, to jest moj Vlado sa mnom, koliko ja mnogo pričam. Pa ja smatram da je bolje da pričam nego da sam namrgođena i da ćutim, jel da? Ali i to me ne dotiče. Ja sam presrećna sa mojim mužem, sa mojim sinom, sa mojom porodicom. I mi smo onako jedan veliki i jak tim, da. A vi ste naravno tu zajedno s njima, ne odvajam vas. Možda ovo malo zvuči nekom bez veze, ali vi ste moja, evo opet se ježim, vi ste moja motivacija, vi mi dajete taj elan da ja krenem i da kuvam i da vam dijelim to. Znači ja kuvam svaki dan, vjerovali ili ne, stvarno svaki dan, rijetko se desi da ja nešto ne spremam i ne kuvam. I onda kažem, ponekad nešto i ne snimim i onda kažem, ovo baš mi je žao, pa mogla sam ovo da podijelim. Ali tu smo mi, život je pred nama, koračamo i uživamo u ovom životu. Svaki tren uživajte, dragi moji, jer život je na ovoj planeti samo jedan, vjerujte. I nemojte ga onako potrošiti na nešto bez veze. Budite nasmijani, dijelite ljubav i bit će vam vraćena. Ljubim vas, hvala vam i volim vas do neba. Kako da kažem, prijatno drugari. Hvala vam i čujemo se opet ovako nekad. Sve najbolje.